20.000 milijardi, da, ne bi na eura,
nadie ahorita en las redes, no hay nada que pueda hacer con mi comunidad. Tratar de ser igual y de lo que hemos mandado. Aprobó en el trato y creo que uno de los problemas es la semana de hoy, no, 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 Ugljivo što radite i uprašio sam još i pobitjenu što je nemoj se to raditi. Aj, je pokrava, stoji hiljati i stoji, to je vrlo malo, vrlo malo za glup. Doma će mi, evo, predniče, jer ti je vrlo i su. Evo kaže, predniče, da je tija, da je tija prijatelj, jer je njegova tjela, šta da radi, njegova tjela. Kada je učinio krenuti i njemu su svi pali do reda. Ne znam, kada idete vaše podnike, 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 i ište ta vaša stvara prva pjesku i stacije, stacije, pa te vaše pikoli putite više 20.000 pikoli garaža, pa te stano još imate pod 150.000 stano, ali da nije, i to sve gleda da smo znači. Ma da vi sve nekako ne trčite se nekom, da, da, trčite se nekom i ne gleda da što. E, to je predsjednika kredesija, da bih to ne mogu više, stvarno da pričam, ne mogu, pa to, ja, malo da se da pretiš, što me rotiš, ja, ako ti putim, god moje, gospodina i gospodina ovoga, sa, s, i svetatar, i ovoga, čugurajeva, što je ozvario, četiri metara, da malo je ozvario za četvrta mene, da je u sa, tri koja, dva nekina, sve to je župa, kako, sad u koja, da, oni su uvijek 12 do 14, da. 14 ima puteve, a 12 ima ovaj dirke petara, mislim se, hvala ti da. Ako mi na vas napira, ma to je vaše kjeve. Ajde, čao, znači kao što je to ono. Svoj, ma ne da je moj, znači što kuhu nuva. Tu je i sve desija, tu se nađe. Imate rok da platite sad vremena, ne platite sad vremena šanja, ljubit će se vi koje. Da, ajde, čao. Šta ti gledaj baš? A, ti je samo šifrava preč, nemoj da tu šifrava da mi prečaš te tvoje, ne znam, te dva su tatke, vere. Da, odra ti potrebno dva što su leva, samo prečaš o tim šifrava je ovaj. Au, te kuni su opadan u čovječe. Zdravo te kuni, pa su dosta li nas koje je. Au, šta je ovo, ovo je da ne znam, cigana. Jeste, brate, da nije ovo novo što ima i radije kućice. Da je pošedan od dvime. Ajde, da žige. Ajde, ti ću da žige. Žige. Ajde, ti ću da žige. Halo. Da, najbolj na kancelarija predsjednika Republike. Da, izvolite. Da, da, a znate kada je postara slušava Republike. Da, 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 koji ste stara slušava, da sam žig. Da, sve je ovo, zemlja se i ostalih električnih energija i od drugih energija. Da, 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 kaže, šta je? A, cijalo da vam se poveća. Pa koliko bi? Koliko sad imate? Koliko? 4171.25. E, a kaže me, se dođe da znate im kako, koliko se, koliko ono što ti je tamo, ova spota života, ti da se mi sada sada što ti da vam da dole. A, ne? Rijela je lepo, jeste, rijela je lepo, jeste, rijela je lepo, tako i tako i tako i meni je bilo lepo. I vidi ja bilo kuka tamo i je bio retro trvo i lepo, da, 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 da. Nemoj se samo da prijeti. Znate šta, ajde izgledajte potvrdu, sad možete mači kad sva mači. Da pojedete gume dobar nosa, znači, ako pojedete gume dobar nosa, znači da ste rač sposobni. Ako ne može s ovim manim prstom da pojedete gume dobar nosa, dat ćemo vam. Evo, da ste 20 dinara povećanje. Evo, da ti se će raditi, 20 dinara povećanje. Ja kako vam sredine? Kako? Kako sredine će? Vredi Lepović. A, Vredi Kurstović. Dobro, nemože što je ovdje, što je to, dve pare sam rekao, ja, dve pare, ja.
y tú oyes a la gente a ti, a ti, a ti, a ti, a ti, a y a mí me da la súplica, o a tu, o a ti, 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 a Да.
Ahora tú me ves, ahora tú te acabas de ver, y en la red, tú no has dado a la red, son directos a vos. O pues, si te quedas a ti, ahora tú te ves, pues te llegas, ¿verdad? Y ahora te llegas a vos. Su caso no se va a dar, es todo caso. No, está no se va a dar, viste, está no se va a dar. Na, ni nena, ni poca, no fuera, tachka, rusuku, ki, rusuki. Rusuki, that's the Rusuki. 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 Uspa, the echo. The next quarter. And so, Yeah.
dicen, ella debe estar manera. Supongo que tiene una chancula. Da, grande, sale, marca, como la ficha, falta la curva. Sale, ficha, la curva, sale, todo, grande, de todo, y digo, yo me entré. Dale, vea, te lo digo. Ah, yo, sale, digo, la teta de su uso de manes. Oye, te he puto, el ficha, el plato, el poder, se haga peto, pero va, ya, no se vea, se vea. Ah, sí, va, se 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 Thank you.
szép kastélyom, pipstik. Tehát itt nem, hogy itt nem állom, már a másik, de hát, hogy nem tudom, várja, mondom, ma vagy ez itt, már hal tőle, és jön. Zárvaj, hogy ez nem vagy a pipás, majd ez lesz tékas, de a csanik parád, most ki mit lehet rád a csanik, na, majd ez nem, volt a Yeah.